Na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u okviru svetske kampanje Hour of Code 2014. održan je čas programiranja koji je namenjen učenicima osnovnih i srednjih škola. Inicijativa koja promoviše programiranje među učenicima naišla je na veoma dobar odziv, pa se u amfiteatru Tehničkog fakulteta okupio veliki broj zainteresovanih učenika zrenjaninskih škola. U ime organizatora časa programiranja prisutnim učenicima i predavačima obratili su se pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina Duško Radišić, dekan Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, profesor dr. Milan Pavlović i profesor dr. Dragana Glušac. Pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina Duško Radišić naglasio je u izjavi za novinare da je lokalna samouprava u Zrenjaninu poklonila dužnu pažnju ovom događaju, čime se pridružila onim gradovima u zemlji i svetu koji obeležavaju nedelju programiranja i održavaju ovakve manifestacije. Danas imamo veliko zadovoljstvo da je puno učenika ovde prisutno na fakultetu. Trudit ćemo se da im prezentujemo šta to i na koji način mogu da programiraju na svojim računarima. Sada uglavnom se računari koriste za neke društvene mreže, a mi želimo da im približimo način na koji oni mogu da prave svoje programe, oni da upravljaju računarom, da ga uče i da prave programe koji će završavati neke njihove buduće poslove. Promocija informatike u celom svetu i takođe u Zrenjaninu veoma nam je drago, jer će se naši učenici priključiti uz 10 miliona koliko je planirano stanovnika ovoga sveta da otkriju tajne programiranja. Dr. Dragana Glušac je istakla da je Tehnički fakultet Mihajlo Pupin jedan od brojnih domaćina časa programiranja koji se održava u preko 180 zemalja sveta i koji će okupiti oko 10 miliona učesnika. Mi na fakultetu pripremamo veliki čas programiranja na koji smo pozvali naše učenike iz osnovnih i srednjih škola u Zrenjaninu, gde ćemo im pokazati šta u stvari znači programiranje, koliko je čovek u stvari taj koji upravlja svetom, novim tehnologijama, koliko je potrebno znati nove tehnologije da bi se svet menjao i bio bolji. Ovo je globalna akcija, divno je biti član jedne velike društvene zajednice, pa makar to bio i čitav svet, i dati naš doprinos o tome što zaista želimo da ispomognemo našim najmlađima da se bavi tehnologijama koje će definitivno biti jedna od najprosperitetnijih zanimanja u narednom periodu. Nedelja programiranja za osnovni cilj ima popularizaciju programiranja, a do sada je u svetu održano 40.000 događaja vezanih za programiranje. U njima je učestvovalo skoro 47 miliona mladih, a namera je da nedelja programiranja dostigne brojku od 100 miliona učesnika. Na času programiranja na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin predavači su bili profesori, asistenti i studenti završnih godina Zrenjaninskog fakulteta.